Serija od tri uzastopna poraza i posebno katastrofa protiv Paraćinskog jedinstva upalili su lampicu za alarm u Radničkom. Jedini način da se teška situacija prevaziđe je odgovarajuća reakcija svih u klubu. Već prva prepreka na tom putu biće izuzetno teška, gostovanje u Brzom Brodu. Jedan jedini recept jeste da napravimo reakciju i da kroz ono što radimo ovih 5-6 dana između te dve utakmice probamo da primenimo i da, kao što ste rekli u najavi, jedne ekipe koja je dosta tvrda i takmičarski nastrojena, bez neke velike želje da igra efikasno ili da igra i da uživa u ovome, odnosno pruža onoliko koliko su njihove mogućnosti, a očigledno da je to dovoljno da bude u gornjem delu tabele u ovom momentu, ekipa koja je nova ili u ovoj ligi. Sigurno da imamo jedan specifičan meč iz dva razloga, što imamo taj rezultat iza sebe i što imamo jednu obavezu pre svega da pružimo mnogo više i da napravimo, kažem, reakciju na taj poraz. Sad, kompleksno jeste, zahtevno jeste, ali nadam se da ćemo napraviti najbolje u ovom momentu za ekipu i za klub. Milić imati težak zadatak, uz isključenog Dojkića izostaće povređeni Kamenović i Novak Petrović. Debitovaće štoper Filip Gajić koji je registrovan bukvalno u posljednjim minutima prelaznog roka. Gajića smo uspeli da registrujemo bukvalno u posljednjim satima, evo Janko tu zna, prelaznog roka i da je to... Imamo jedno rešenje više koje će nam sigurno mnogo značiti. Dečko debituje na utakmici, kažem, u jednom specifičnom momentu za ekipu. Odradio je tek 2-3 treninga, ali eto, nadam se da će da odgovori kvalitetom i nekim prevelikim iskustvom, ali dovoljno, mislim, za ovaj nivo takmičenja. Ali vidjet ćemo, teren će pokazati kako će to biti. Kažem, imamo problem u tom centralnom delu. Imamo neka rešenja s nekim mladim igračima. Probat ćemo da s njima to zatvorimo, bar dok se Dojkić ne vrati, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati u nedelju. Utakmica OFK Brzi Brod, Radnički, igra se u Brzom Brodu na domak Niša u nedelju od 15 sati i 30 minuta.